Eto, ovako vi mi legni. Pogledaj stoki. Tri devojke, šta pali? Pijama pad. Pijama pad. Partizanovci. Nego je ti ko god posmatra prvi majke. On je pasan. On nije pasan. Ti ko? Igraj se li ko? Ali ovo malo? Malo je zlojen. Težak. Kao Veveric, kao Veveric. A svi joj popuštaju. A one je sve žlaste. A svi je doživljavaju kao stena. Što učinite ti jeste, ali ti ga brazo stena i ja. Ona ovako izjaše, zvala sam Snežu malo pre. Ona izjaše Vini. Od grla je oko vrata. Vini trči ovaj na lezima dok se Vini ne smaka. Ti ko? Što si ljut?